Ćao ljudi, ja sam Jovana Medić, a vi gledate iDJ Hot na vašoj omiljenoj muzičkoj televiziji. U ovo nedeljnom izveštaju Natalija iz grupe Trike Fix je otkrila po čemu njen pas i Sani liče. Vuk Mob je odgovorio na sva vaša izuzetno provokativna pitanja, a u rubrici Hot ID imat ćete priliku da upoznate Teo Tairović. Svetlana Ražnatović je svoje fanove obradovala novim spotom za pesmu Anđeo drugog reda. Tim povodom je organizovala i jedno malo slavlje, a ono što je zanimljivo jeste da su neki kadrovi iz ovog spota snimljeni upravo u iDJ video studiju. Svetlana Ceca Ražnatović je konačno ekranizovala hit Anđeo drugog reda. U njenim spotovima često se pojavljuju atraktivni muškarci sa kojima je mediji uvek povezuju. Pa ja mislim da je on svačiji tip muškarca, što se žena tiče. Momak izuzetno lepo izgleda, izuzetno je atraktivan. Samim tim što ima fenomenalno telo, on je i lep momak. Jer nikad retko se nađe to da bude i lep i prezgodan i to, znači ono što bi mi žene rekli, savršen. Ali Florijan je pronašao moj tim ljudi koji sve prethodne momke koji su učestvovali u mojim spotovima, znači ništa novo što se do sada nije dešavalo. Sjajno smo sarađivali, poklapaju nam se energije, bilo je jako, jako zabavno. Moj posao je usko vezan i za glumu, a i drugo već imam iskustva kroz Koštanu, pa tako da samo sam kako ti kažem, sad šalu na stranu. Nema tu ni velikih scena, tu da bi se sad nešto spekulisalo o tome, ali u svakom slučaju bilo je zaista zadovoljstvo raditi sa njim. Mobre čoveče, neka se ženi, ude ko hoće, ja sam svoj čovek, ja biram kad ću i sa kim ću. Ali ovo ti je najče, mama i tata, da li mi teraju da se udam? Konačno, na našem kanalu i u okviru premijere na iDJ TV-u pogledajte saradnju THC-a i Marka Rokvića, Stani Zoro. Vuk Mob je brutalnim izjavama sve iznenadio u našem iDJ Hot specijalu, a danas je gost rubrike One on One. Na društvenim mrežama stigao je rekordan broj pitanja za njega, a mi smo izdvojili ona najzanimljivije. Dobar dan svima, ja sam Vukadin Gojković i danas ću odgovarati na vaše pitanje. Mislim, neki me znaju kao Vuka Moba. Patrik, koliko te to važno imaš na sebi, iskreno nemam pojma, ne brojim ih. Ja to gledam kao jednu veliku šaru na svom telu koju dopunjujem, tako da nemam pojma. Sutra ću imati ovu ruku završenu, tako da eto, to mogu da računam kao jednu posebnu tetovažu. Janković, koja je po tebi tvoja najbolja pesma? Pa definitivno Vatikan, ona je nekako koja me najviše... Časim, najviše i opisuje i karakterno i jednostavno volim Vatikan pesmu, nekako je hardcore. Kako ste se upoznali ti Marko Moreno? Ja i Marko Moreno smo se upoznali 2009. ili 10. godine preko tadašnjeg popularnog repera Napoleona, ono je to prodošljeno Napoleona reče. Gospodin Hrnčić, moje mišljenje o Gasfizu. Pa šta znam, to je moj drugar. Malo je neozbiljen u posljednje vrijeme, ali cool, ok, gotovim ga, dosta je posvećen svom poslu. Hoće da uspe u muzici i to puno poštujem kod njega. Lavić, opiši devojku iz snova. Lojalna, lojalna, iskrena. Izgled više manje bitan. Lojalnost, iskrenost je najbitnija stvar. Relja, koliko si se zabavio dok si snimao video za Muđin kanal? To je bilo ekstra. Ja obožavam i Muđu i Ćalete i pratim sve njihove klipove. Verovatno sam jedan od njihovih najvećih fanova koji postoje, tako da je to bila jedna velika čast i veliko zadovoljstvo za mene. Young Kačar, možeš li objasniti trenutni odnos sa MC Stojanom? Ne mogu. Odnos ne postoji. Damn, da li ćeš izbaciti iskur neku baladu kao Zvezde plaču za nama? Zapravo hoću i to ću raditi u duetu sa jednom pevačicom, ali još uvijek ne mogu da pričam o tom projektu jer je to jedan od najvećih projekata koje ću ikada izbaciti. Rema, da li imaš devojku? Nemam devojku, zapravo nemam, ostavila me, tako da sam solo. Ajne, da li si prirodno ćelav ili se briješ? Nisam prirodno ćelav, hvala Bogu, imam kosu, nego se šišam već proteklih, koliko, 3-4 godine unazad se šišam na ćelavo.
jer imam neke poremeće i svaki dan, pošto ne idem kod frizera, nego se kući svaki dan sam šišam i sam pravim sebi frizure, ne mogu da idem kod frizera, ne verujem, plašu me frizeri. Plašu me, da li si u vezi sa Sandrom Afrikom? Naravno da nisam, Sandra Afrika je moj drugar, on je sjajna devojka i baš je onako drugarčina, nisam imao takav, uopšte, nisam imao takvo mišljenje o njoj, sve dok je nisam upoznao, onda me jako prirodno, a ovaj ću mene prirodno, prijatno iznenadila. Medina, kako bi sebe opisao, uff. Poremećen, tvrdoglav, glup ponekad, ponekad jako inteligentan, ne znam, tako nešto. Mirsa, da li misliš da si srećan u životu? E, ovo je dobro pitanje. Par puta sam razmišljao na tu temu, kad se napijem pa sedem sam kući, onda razmišljam o životu. Iskreno ne znam. Jesam, a opet tu i s druge strane nisam, jer eto, napijem se onda kontent kao šta sam sve postigao za ove godine dana vamo tamo, a opet pored toga slabo imam prijatelje, devojku i tako to, znaš, ta emotivna strana me malo ubija. Dožić, koliko si nizak. Nizak sam 176, za 1 cm sam već od Conora McGregora, idemo. Eto, to je bilo to od mene. Vidimo se, valjda opet neki put ako mi budu zvali, mada ne verujem. I to je to, očekujte uskoro nove pesme, nove spotove. Ljubi vas Vukadin Gojković, a.k.a. Vukmob. 90-ih godina su bili izuzetno popularni i godinama uspevaju da održe korak sa trendovima, pa su se tako i lako prilagodili ovom novom muzičkom pravcu. Novi hit grupe Trike Fix, Ja noćas pijem, nalazi se na našem kanalu. A Sani i Natalie inače važe za izuzetno skladan par, ali ipak ona otkriva da su sukobi u braku izuzetno često pojav. Noćas pijem da zaboravim na sve, mešam pića, hoću da se napijem. Za vas dvoje, nazdravit ću dve, a onda prazna čaša ću da razbijem. Mislim da je suvišno da pitam da li si zadovoljna uspehom nove pesme, s obzirom na to da su pregledi idu odlično. Mogu ti kažem da sam prezadovoljna, s obzirom da ništa ne plaćam i nikad neću platiti. Smatram da ako je pesma hit, hit je, ako nije, nije. Ali vidim po reakcijama opšte publike, DJ-eva koji su se javili iz Nemačke, Austrije, jako sam zadovoljna. I mislim, ne bi ni snimila pesmu da nisam smatrala da je dobra pesma. A šta kažu za ovaj iDJ Play? Oduševljeni su, zaista su oduševljeni i ja sam stvarno prezadovoljna i puno se zahvaljujem svi ljudima koji su učestvovali u ovome i ove koji su doprinjeli da ovo izgleda ovako. Prvi put smo sarađivali, mogu da kažem da sam bila onako malo i uplašena, ali naravno Zec mi objasnio će to sve biti u redu. I tako i bio. I tako i bio. Ja noćas pijem da zaboravim na sve, mešam pića, hoću da se napijem, za vas dvoje, nazdravit ću dve. Aki, dođi, dođi kod Nana. E, dobro, ništa, ja idem, ćao. Ćao, Laki. Ćao, ljubavi. Ne, da imam neki keks. Bi došao. Ja nemam keks, onda je on tako bezobrazan i neće da sluša. Kad ja želim da me sluša, on me ne sluša. Jedino kad se ja malo naljutim, e onda, kad malo pokažem zubiće, onda i on pokaže da je dobro. Da, malo ne podvihne, nema. Da, ne, mnogo je razmažen, bezobrazan, stvarno dok ne viknem, on, ma kakve, kod da me nema, uopšte me ne sluša. Inače, Bišoni su maksimalno iskorišćavaju svoju slatkost i svoju lepotu, slatkoću svoju, i maksimalno to koriste, da, i prave se važno. Je li ima neke osobine na gazdu, gazdaricu? Pošto ja nisam gazdarica, ako si na to mislila, gazdu mu je Sani, jeste, mnogo je bezobrazan, mnogo je, pošto je on devica u horoskopu, jedan i drugi misle da su najlepši, da su neodoljivi, da ništa bez njih ne može da funkcioniše, tako da, liči na svog gazdu. A danas u našoj hot ličnoj karti predstavljamo novu muzičku zvezdu, u pitanju je Teja Tairović. Ćao svima, ja sam Teja Tairović, poslušajte moju novu pesmu Nevolja. Počela sam da pevam pre nekih 4 godine u jednom bendu u Novom Sadu. Išla sam još uvijek u srednju školu i nekako bilo mi je to sve jako stresno da uklopim i školu i bend, pošto sam onako krenula od starta da mnogo, mnogo pevam i da mnogo nastupam. I pre tačno
stvari sad još malo dve godine kako sam se prijavila na Zvezde Granda, to je onako bio neki zvanični početak kad sam krenula da se pojavljam na televiziji, da me ljudi prepoznaju i da putujem širom Evrope i pokazujem to što znam da radim. Nikad nisam imala neku inspiraciju u nekoj osobi ili u nekoj muzičkoj zvezdi, uvek sam nekako same su mi ideje padale na pamet i vezano za spotove i vezano za styling i za nastupe. Ima stvarno dosta ljudi koji me sada prate, generalno koji prate moj rad i mnogo poruka dnevno dobijam od njih i stvarno svaki put kada mi pošalju neki video kako pevaju moje pesme ili kako slušaju moje pesme, bude mi drago kao da sam prvi put to videla. U početku to nije bilo tako, kad sam se tek pojavila, u početku je više bilo ljudi kojima možda smetalo kako se oblačim, kako se ponašam, kako izgledam, ali polako osvajam ljude i drago mi je da je tako. Kad sam tek počela da pevam, pošto niko nije znao da ja hoću da pevam, da sam talentovana, da želim tim da se bavim, ja sam se javila na jedan konkurs za jedan bend iz Novog Sada. I pošto sam se uplašila da me neće primiti, rekla sam da imam 18 godina, imala sam 16. Za svako ko vredi, ima mesta na našoj stradi u show biznisu, tako da ima mnogo ljudi koji vrede i koji se trude, tako da opstaju najjače. Svakako mogu da kažem da ne bih uradila nešto za što smatram da je kompromitujuće za mene, tako da, eto, to je to. To je to za danas, ljudi. Drago mi da smo se družili, vidimo se uskoro i moram da kažem da vas očekuje duet sa jednom velikom zvezdom na našoj stradi, tako da još malo. Hitmaker Mao Smaki ima novu stvar. Poslušajte 1000 dileja. A postovi koji su ove nedelje privukli najviše pažnje su fotka Nikolije sa ćerkicom, porodična fotografija Sandre Afrike i novi spot Lane Del Rey. Sandra Afrika često svoje pratioce obraduje seksi provokativnim fotkama, ali ove nedelje najviše lajkova je prikupila njena fotka sa sestrom i majkom. Od kada je postala majka, Nikolija nije podelila sa fanovima sliku svoje ćerke, iako je izuzetno aktivna na društvenim mrežama. Međutim, stiglo je iznenađenje. Fotkom je zabeležila svoju šetnju sa Reom i za samo jedan dan prikupila 20.000 lajkova. Nakon koncerta Ariane Grande u Manchesteru desila se velika tragedija. U terorističkom napadu poginule su 22 osobe, a preko 50 je povređeno. Povodom ove velike tragedije oglasile su se preko svojih profila sve najveće svetske zvezde, koje su pružile podršku porodicama nastradalih i pevačici. Trenutno najvreliji svetski muzički hit na socijalnim mrežama je novi spot Lane Del Rey i The Weeknda, Last for Life. Ljudi, to je to za ovu nedelju. Gledajte nas svakog dana u 19 časova na IDJ TV-u i naravno pratite nas na našem YouTube kanalu koji se takođe zove IDJ TV. Još jednom da vas podsjetim da pratite sve naše društvene profile, da se subscribe-ujete na sve naše YouTube kanale i naravno da nam pišete. A mi se vidimo sljedećeg petka premijerno u 19 časova. Ćao!